Pa je ovako, mi smo imali adaptaciju škole, 800 metara novoizgrađenog prostora i adaptiranog. Krajem septembra i početkom avgusta bit će raspisan tender za opremanje tog prostora. Međutim, to nije jedina investicija u tehničkoj školi. Tehnička škola će realizovati od septembra IPA projekat prekogranične saradnje od 50.000 evra, gde oko polovina ide za nabavku opreme. Drugo, tehnička škola ima sobstvena sredstva, uspeli smo da kupimo CNC mašinu.